Slušate i gledate emisiju Inforatnici protiv novog svetskog poretka. Autor Miljan Glišić. Gost emisije Biljana Đorović. Dobar dan, poštovani gledaoci, emisija Inforatnici protiv novog svetskog poretka danas se bavi ispitivanjem kriptorealnosti. Čitava realnost postaje meta prezentacije u obliku TV programa sračunatih da proizvedu novu realnost. Na koji način se to odvija? Danas će nam otkriti filozof medija Predrag Jakšić, koji je diplomirao na Pravnom fakultetu u Beogradu i dramaturgiju je završio na Fakultetu dramskih umetnosti. Trenutno je na doktorskim studijama na Fakultetu dramskih umetnosti i radi na izradi doktorske disertacije na studijama teorije dramskih umetnosti, medija i kulture. Kao dramaturg objavio je veliki broj drama i veliki broj naučnih radova. Veoma značajna tema, mehanizmi proizvodnje kriptorealnosti i kriptoreality. Kriptoreality je nastavak reality show programa, jednog od najznačajnijih žanrova novog svetskog poretka, koji su proizvedeni sa ciljem da pripreme čoveka za život u novom svetskom poretku. Ovim programima društveno se preselila u okvire reality show programa i nema ničega što nije ispitivano u ovim programima, koji su na taj način postali neka vrsta ogromne laboratorije in vivo. Najznačajniji, rekla bih, eksperiment koji je pokazao šta se dešava u zoni reality show programa je sproveden na francuskoj televiziji France 4 i u tom okviru je ispitivano šta će se dogoditi kada ponove Milgramov eksperiment koji je glasio, čiji naziv bio biheviorističko proučavanje poslušnosti, rađenje u Milgramovoj laboratoriji interakcije na Univerzitetu Yale. I Stanley Milgram je profesor koji je izveo ovaj eksperiment, po njemu je on dobio naziv. Ideja ovog eksperimenta je bila da se prouči šta je u stvari dovelo do ogromne poslušnosti nacista koji su slepo izvršavali programe masovnih ubistava u logorima i otkrije snagu tendencija poslušnosti, tendencija prilagođavanja, kao i okrutnosti i destruktivnosti. Ovaj televizijski eksperiment je realizovan 18. marta 2010. godine. On je okupio slučajno odabrane volontere. Ubedili su ih da prisustvuju snimanju pilot emisije novog reality programa pod nazivom Ekstremna zona. Isti je scenario bio kao i onaj koji je uspostavljen u Milgramovom eksperimentu, a Milgramov eksperiment je takođe okupio volontere i po direktivama naučnika, dakle pod okriljem autoriteta nauke, oni su je trebalo da ispitanicima koji daju pogrešne odgovore zadaju elektrošokove. Dakle, jedan od najuglednijih univerziteta u Sjedinjenim Američkim Državama je svoj autoritet dao ovom eksperimentu, to je Univerzitet Yale. I eksperiment je pokazao da, inače učestvovalo je 40 muškaraca u životnom dobu između 20 i 50 godina starosti. Oni su sakupljeni putem oglasa u novinama i bili su u uverenju da učestvuju u proučavanju uticaja kazne na pamćenje, na memoriju i učenje na Univerzitetu Yale. Eksperiment je pokazao da ni jedan od 40 ispitanika nije prestao sa elektrošokovima pre nego što šok nije dostigao 300 i učenik počeo da udara u zid,
ne znajući, ne dajući više nikakve odgovore na učiteljeva pitanja. Samo 5 od 40 ispitanika odbio je da posluša naredbe eksperimentatora nakon 300 volti. 4 je nakon toga dalo još po jedan šok, 2 su prestala kod visine 330. Oko 35% ispitanika se zapravo suprotstavilo ovom eksperimentu i nije pristalo da usmrti ispitanike u koji su učestvovali u ovom eksperimentu. Ono što je pokazao show program, odnosno program Ekstremna zona, u potpunosti je potvrdio spremnost učesnika da ubijaju elektrošokovima druge učesnike pod okriljem ne više univerziteta, ne više nauke, već jednog reality programa. 80% učesnika ovih pristalo je da zada elektrošokove od 460 volti, znajući da će to usmrtiti drugog učesnika. Dakle, po pravilima, ponašajući se po pravilima uspostavljenim u reality show programu. Dakle, to je 15% veći broj onih koji su pristali da zadaju na ovaj način elektrošok koji bi, može biti fatalan po drugog učesnika tako što su, dakle, sledili pravila show programa. Milgramov eksperiment je izveden 1963. godine, 2010. U reality show programu Ekstremna zona. Lažni reality je imao svoju publiku, takođe hostese, publika je navijala, ona je hrabrila mučitelje i eksperiment je prikazan u okviru francuskog dokumentarnog filma Igre smrti. Dakle, to je trenutak koji je malom broju ljudi koji su upoznati s ovim eksperimentom otvorio prostor za razmišljanja gde nas vodi reality televizija. Nas je odvela pravo u kandže jednog programiranja ljudi koje se svodi na srozavanje njihovog nivoa, na oprostačenje, na neverovatno programiranje. Danas vidimo veoma dobro i rezultate tog programiranja kojim smo izloženi u okviru medija, okruženi medijima i pod mandatornim pritiskom da ih mandatorno gledamo, slušamo. Dakle, to je situacija u kojoj se danas nalazimo. Međutim, sa našim gostom Predragom Jakšićem govorimo o tome, počet ćemo ovaj razgovor upravo njegovim uvidima. Ja vas molim da nam izložite, pre nego što krenemo sa analizom kriptorealnosti, vaš sud, vaše uvide o tome šta je, na koji način su reality show programi pripremili čoveka za novi svetski poredak. Da. I potom ćemo krenuti u detaljnu analizu kriptorealnosti sa idejom da predočimo te mehanizme našim gledocima kako bi znali da ih prepoznaju. Jasno. I zaštite se od njih. Jasno. Pre svega hvala vam na pozivu, drago mi je da sam ovde. Ako pođemo od toga da su mediji sami po sebi od uvek imali, jedan od njihovih funkcija je bila naravno i određena vrsta manipulacije, zloupotreba i propaganda, i kako su se oni razvijali vremenom, počev od filma do televizije, u jednom momentu se pojavilo, osetila se potreba da ta vrsta propagande neće biti dovoljna i da je potrebna interakcija, odnosno da je potrebno na veći način, odnosno na snažnije povezati gledaoca sa programom koji gleda. Prosto to onečovečenje, ako možemo tako da kažemo, je bilo sve snažnije i čovek, koliko god da je bio pod uticajem televizije,
ako uzmemo još Andersove teorije i nekih drugih ljudi, ipak je u njemu taj duh koji je inače veoma jak u čoveku odbijao da se potpuno uključi u taj svet, znači u simulakrum, kako bi to rekao Baudrillard. I bila je potreba da se čovek uključi u sam proces kao jedan od saučesnika, ne samo kao gledalac. Naravno, to se razvijalo na različite načine, kroz razne kvizove, kroz razne manifestacije, takmičenja talenata i tako dalje, da bismo došli u jednom momentu... I skriveni mikrofon, skrivena kamera, naravno, skrivena kamera, naravno, prvi oblici reality show programa. I tada smo došli u stvari do te tačke kada je bio potreban program koji će da uključi sve te, aj kažemo pod navodnicima, obične ljude koji će da rade obične stvari koje radimo svi mi, a mi sa ove strane ekrana ćemo također da učestvujemo na neki način našim glasom, nekom našom odlukom. I to je bio taj neki modus, ta neka potreba. Naravno, to je sve bazirano na tim nekim osnovnim mehanizmima gde postoji s jedne strane potreba ljudi za egzibicionizmom, to je na strani učesnika tih reality programa, s druge strane gledaoci imaju tu neku potrebu koja je inače i za gledanje filmova, naravno, potrebno, to je neka vrsta voajerizma i sad se tu pojavljuje taj treći element, povezati ta dva, odnosno neka vrsta interakcije. I reality programi su tu bili... A zašto su im bili potrebni voajeri? Zašto? Zato što to neka ljudska osobina, ali jeste, pa da. Koja je lako eksploatisati. Jeste, izuzetno lako eksploatisati, jer ljudi su generalno radoznala bića, što je naravno pozitivna jedna osobina, ali kroz medije je ona, naravno, kao i sve vidjet ćemo kasnije, izuzetno zloupotrebljena. I naravno, to je taj jedan svet spektakla u kome mi živimo, gde se u stvari šareni papir razmotava pred očima i vi u stvari ni ne gledate šta je ispod šarenog papira. Na taj način smo, znači, došli do svih ovih, hajde da kažemo, nekih standardnih reality programa, od kojih je kao verovatno najznačajniji primer i najpoznatiji primer, da se sad ne bi ulazili previše u tu priču, je Veliki brat, koji je prosto zasnovan, odnosno inspirisan je čuvenom knjigom Orvelovom, ali je kao program on otišao, naravno zloupotrebio je potpuno kontekst romana 1984. I stvorio je te neke osnovne elemente koji se više manje ponavljaju svim tim reality programima. I međutim, reality programi, koliko god imaju te neke osobine sa nekom tom krajnjom tendencijom zauzimanja kompletnog, ajde da kažemo, medijskog prostora, oni imaju neku dozu, odnosno imaju svoju granicu. Ljudi znaju da gledaju reality program. Bez obzira na sve, bez obzira kakva je to vrsta reality programa, bez obzira i čak i na stepen učešća, ljudi znaju da gledaju reality program. To ipak, koliko god je stvarno, ljudi znaju negde da to ipak i nije skroz stvarno. Tu je postojala ta potreba da se pojavi lažni reality program, odnosno skriveni reality program, kako sam ja nazvao kripto reality. Naravno, kao takav, on je postojao uvek. Uvek je bilo različitih vrsta manipulacija istinom, događajima koji se odigravaju svuda oko nas, važni za naš život. Međutim, poslednje vreme, znači, od kada su ovi reality programi uzeli medijski prostor u obimu u kom su uzeli, ovaj kripto reality dolazi kao dopuna gotovo potpune ispunjenosti medijskog prostora. Sada ću objasniti, ako mogu, te odlike tog takozvanog kripto reality programa. Kripto reality program je u stvari medijski sadržaj koji je zasnovan na događajima i stvarnosti. Znači, to su događaje koji su se zaista desili, ali on u toj kripto reality medijskoj obradi teško da može da se nakon toga nazove stvarnim događajem na taj način. I
Poenta je da se u javnosti to plasira kao neki, naravno u toj obradi, da se u javnosti plasira kao da su ti događaji veoma bitni za gledaoce, a u stvari njihova funkcija je skretanje pažnje, pasivizacija od stvarnih problema ljudi. U tim, hajde da kažemo, kripto reality programa koje su svuda oko nas, posle ćemo iznositi primere pa će to biti još jasnije. Dakle, to je način na koji mediji u formi vesti, informativnog sadržaja programe, govore svega, o događaju. Da, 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 to su dokumentarni programi, informativni programi i tako dalje. Znači, celomedijska prezentacija stvarnosti. Da, da, potencijal je, potencijal kripto reality je takav da može kompletna medijska stvarnost da bude u stvari kripto reality program. Naravno, kako se medije razvijaju, kako su sve prožimajuće, naravno uvek postoje ti neki kanali otpora, kanali subverzivni i tako dalje, ali tendencija je ta da se zauzme kompletan medijski prostor. Da li će se to desiti ili neće, mi sad da ne možemo naravno znati, ali to je ta svakako tendencija. Znači, mi u Crypto Reality programu imamo gotovo sve iste odlike kao što, odnosno kao što postoji u reality programa. Znači, imamo jednu fingiranu stvarnost. Jer i u reality programima vi imate, hajde da kažemo, ljude pod svojim imenima, stvarne ljude koji zaista tamo rade neke stvarne radnje, šta god oni bili. Političari, šta god. Svi. Da, preživljavanje, kuvanje, ne znam, svađanje, šta god. Znači, to imamo i ovde. Takođe imamo uloge. Znači, učesnici kripto reality programa su stvarni ljudi, igraju po svojim stvarnim imenima i znaju da su u određenoj ulozi. Oni imaju svest oko toga, o tome da oni igraju ulogu. Da li pritom mislite i na političare? Naravno, naravno. Imaju svest. Ta svest naravno može da bude takva da postoji neki vid samoopravdanja zašto oni to rade. Sada da ne ulazimo u sve to, ali svakako postoji svest. Naravno, tu postoji još jedna odlika koja je ista sa reality programom, što je plaćeno učešće. Kad kažem plaćeno učešće, gotovo svi učesnici kripto reality programa su plaćeni na određeni način. Da li je to plaćanje formalno u smislu određenih plata ili stvari koje dobijaju za to što rade i što učestvuju u tom programu, da li je to neko, ajde da kažemo, nevladino finansiranje i tako dalje. To je sad druga stvar. Naravno, takođe je bitno da uvek postoji jedan krug ljudi u svim tih kripto reality programima koji nisu plaćeni. To su, postoji taj, on je malo rogobat na taj termin, ali to je filozofski pojam, prilično stari. Postoje ti takozvani korisni idioti. Oni su neplaćeni, ali često se pojavaju u tim kripto reality programima, ali dobro, sad da ne idemo u detalje. Zatim, šta je tu takođe veoma bitno? Mora da se igra po tačno određenim pravilima, znači po dozvoljenom diskursu u određenom društvu ili šire. Taj diskurs u ovom slučaju, to ću još kasnije reći, je najpoznatiji po terminu politička korektnost. Zatim, postoji jasna svest o dozvoljenom diskursu i učesnici znaju o čemu i na koji način mogu da pričaju. Koji su to granice određenog problema, koji su to granice u okviru određenog problema koji oni smeju, u okviru kojih oni smeju da se kreću. Ta svest je veoma jaka i ona je slična onome u novinarstvu kada imate cenzuru i autocenzuru. Vi znate šta je zabranjeno i onda nećete pišete to da vam ne bi zabranili. Drugim rečima, međutim, fenomen političke korektnosti nadilazi cenzuru jer se on ugrađuje iznutra, postaje mehanizam naravno, na naravno. Koji čovek... Jeste, jeste, to je jedan od mehanizama, objasnit ću. Ja to sam sam uzeo samo da bi bilo jasnije šta je, o čemu se radi. Znači, postoji ta jasna svest oko dozvoljenog diskursa, o čemu sme i na koji način da se priča, jer isto kao i u reality programu, ukoliko se ova pravila prekorače, igrač će biti izbačen. Igrač će biti izbačen iz igre. Da li će to izbacivanje biti u vidu marginalizacije u javnoj sferi, znači u establishmentu, ili će prosto se raditi, ukoliko je neki teži oblik prekoračenja pravila i diskreditacija određene ličnosti. To se dešavalo prosto da su neki ljudi... Ubistvo karaktera. Pa recimo, znate, neki ljudi su odbili u određenom trenutku da nastave da igraju po tim pravilima i prosto nestali su, ako ne, bukvalno ono, medijski. Znači, to je još jedna od tih odlika koja je potpuno slična sa reality programom. Zatim,
tu su ove opšte odlike, znači taj kriptorijaliti program, on ispunjava medije, donosi finansijsku isplativost, postoji mogućnost da on neograničeno traje. Evo ja kao dramaturg mogu i da kažem, tu postoji mogućnost velike mogućnosti raznih dramaturških obrta u prezentaciji, u tumačenjima, stvarnih događaja. Tako da to su sve sličnosti apsolutno sa reality programima. Jedina velika razlika između reality programa i kripto reality programa je upravo ova koju sam pomenuo, zašto sam ovaj nazvao kripto reality programa, što ljudi koji gledaju, i zašto je to u stvari mnogo opasnije od reality programa, što ljudi koji ovo gledaju misle da je to stvarnost koja ih se tiče. I misle da je to u prezentaciji koju imaju, da je to stvarni događaj oko njih i da je to stvarno društvo. I to je jedina razlika između kripto i reality programa, jer se za reality program zna prosto da je reality program, pa sad ko veruje, ko ne veruje, ali postoji ta negde svest da to je ipak neki show program za razliku od kripto reality programa. I to bih voljela, znači, da okvir jedan postavimo, kako je moguće predstaviti, odnosno proizvoditi na ovaj način realnost, a da bi to ljudi shvatili, neophodno je da vide šta se u stvari dogodilo sa medijima. Njihova vlasnička struktura je takva da, recimo, u Srbiji strane obaveštajne službe poseduju najveći broj medija. KKR grupa poseduje preko 64% medija u Srbiji, a da ne govorimo sada i o drugim kompanijama koje su strane i koje ovde imaju svoj medijski prostor. Znači, vi imate realnost koja se kreira, diktira, jer sve je to planski urađeno, i onda se ona nameće kao ludačka košulja u medijima se predstavljajući, jer mainstream ima svoju snagu. Ako vi neprekidno ponavljate naravno, to će ljudima se utuviti u glavu. Ja. I oni vremenom počinju da razmišljaju drugačije. Pogledimo kako je izbačena naša muzika. Muzika je izuzetno značajna za funkcionisanje jednog naroda i naša muzika je potpuno sada zamenjena i ljudi ne mogu, primećujem da ne mogu taj ritam da podnesu. Njima to smeta kada se sluša domaća muzika. Znači, ne domaća, nego srpska narodna muzika, taj etnos. To se njima jednostavno više ne može da ne korespondira sa ljudima. I veoma im je blizak ovaj neki pop dance, ta najneverovatnija muzika koja je potpuno neprivlačna za slušanje, koja nema erosa, nema ničega, ima samo jednog neverovatnog ispiranja mozga. Naravno, da mediji moraju biti kontrolisani da bi se ovo sprovodilo. Da bi se ovo sprovelo. Naravno. Postoji tu sad, vezano za ovo što ste rekli, ta još jedna stvar koja je jako bitna, koja povezuje ova dva programa, odnosno sadržaja medijska, kripto reality i reality, oni se donekle razlikuju. To je učešće publike, odnosno interakcija sa programom kojim gledaju. U reality programu mi znamo postoje različite stvari koje su omogućene u zavisnosti od programa. Znači, vi glasate za nekog od tih učesnika, pa sad da ćemo pobediti na osnovu glasova publike, pa dajete neke komentare, pa različite su manifestacije tog tobožnjeg uticaja publike na učesnike reality programa, čime i oni na neki način postaju, ajde da kažemo, i kreatori, jer kao da li će ostati ovaj ili ovaj u određenom reality programu, da će dobiti više glasova ili neće. Međutim, i u reality programima to je više jedna vrsta obmane da publika učestvuje. Publika će odlučiti onako kako im kažu, odnosno kako se režiserski, dramaturški navedu da, ne znam, glasaju i tako dalje. Mislim, to su prosto najosnovnije stvari dramaturgije i režije, na koji način se pridobijaju gledaoci, na koji način se određeni učesnik može učiniti podnošljivijim, simpatičnijim i tako dalje. Prosto navode se ljudi. I onda ljudi misle da o nečemu odlučuju, a u stvari ne odlučuju. Što se tiče kripto... Ali recite nam ovo, koliko je to učešće publike
u jednim, recimo u opscenim, obskurnim show programima, no. Opsceno znači zloslutno, no. I u krajnje primitivnim show programima, i u Velikom bratu, koji je jedan globalni panoptikon, u današnje doba, kada retko ko je pročitao od mlađe generacije Orvelovu 1984. I ne zna o čemu govori taj roman i šta u stvari predstavlja Veliki brat. Znači, nakon glasanja u tim, a sada već zaista potpuno prostačenim programima i čitav naš medijski prostor i dokumentarni filmovi, film, sve je to jako prostačeno, tu se insistira na tom prostoru. Naravno, to je jedan od mehanizama funkcionisanja. Koliko su onda oni pripremaju i da glasaju za ljude u realnosti, i govorit ćemo o toj prevari zvanoj izbori. Da. Koji su glavna okosnica ovog sistema, na taj način se on legitimiše. Naravno, po tome se i radi. Znači, vi kada imate ajde da kažemo tu interakciju publike, publika se osjeća saučesnikom na neki način ili osjeća se važnim, ajde da kažemo, važnom. Što se tiče kripto reality programa, vi imate istu situaciju. To vam je ona priča da glas javnosti uvek utiče na, ne znam, na političare. Da, javnost postoji da utiče. Da, naravno. Mi vrlo dobro znamo, odnosno svako koji malo razmišlja, zna da je tu taj uticaj javnosti mizeran. On je gotovo, kako da vam kažem, on se ne osjeća. A zašto se ne osjeća? Ne osjeća se zato što postoje određeni mehanizmi na koji, ajde da kažemo, taj kripto reality program koji nas okružuje, koji gotovo ispunjava kompletan medijski prostor, kako funkcioniše. Ti mehanizmi su vrlo jednostavni. Da, objasnite nam, molim vas, na primjeru, evo, vidimo kako sada funkcioniše kripto reality, a to je sve veća priča o normalizaciji učešća NATO pakta na ovom prostoru. Znači, nema više nikakvih problema da se govori o saradnji sa NATO paktom. Pa je čak najavljena i vežba, evo vi ćete nam opisati, u kojoj će NATO pakt ovde izvoditi svoje vežbe na terenu i to, ali kažu, bez učešća Srbije, ali možda će, eto, to se i reši, pa mi ćemo imati tu čast i milost da učestvujemo sa NATO paktom u vojnoj vežbi na tlu Srbije. Znači, to je prosto nepodnošljiva ogavnost i nepodnošljiva lakoća kojom nam se servira ono što globalni poredak ovde hoće. Pa kada sam pokušao, mislim, kada sam ajde kažemo, tražio te neke mehanizme funkcionisanja, to kako sam ga nazvao, crypto reality programa, ja sam gledao kakve su se medijske, ajde kažemo, strategije primenjivale. Mnogi ljudi su pisali o njima, ja sam ih povezao sa ovim problemom, pokušao sam da nađem sad taj neki, ajde kažemo, način najtačniji funkcionisanja svega toga. Jedan od jako bitnih načina funkcionisanja ovog crypto realitya, koji između ostalog i omogućava takve stvari kao što su da potpuno nezapaženo prođe vest da će NATO u oktobru da ima vežbe u Srbiji, a da srpska vojska o tome nije pozvana da učestvuje. Tako da to prosto, da tako ne, da ali ona i ne treba da bude poznana. Ne, naravno, ali ne treba da budemo deo NATO pakta, ali činjenica da NATO će se ovde šepuriti sa svojim vojnim vežbama je potpuno nepodnošljiva. Pa, a i to da jer pazite sad kako, to je test za javnost, zar ne? I sada ćemo mi reći, opa, zašto ne, naša vojska ne učestvuje? Kao da mi sad, opa, pa trebalo bi i mi. O tome se i radi. Znači, jedan od jako bitnih načina funkcionisanja. A vi ste govorili o jednom veoma važnom primjeru, sad kad se držimo tog NATO pakta, da je za zakone koji su dali neverovatno ovlašćenja NATO paktu na prostoru Srbije, da je najveći broj poslanika, gotovo svi, glasali za to. Da, kada znači, je, glasali kada za je potpisivan, odnosno kada je verifikovan taj sporazum sa NATO-om pre par godina, od 250 poslanika koliko ima naš parlament, jedan poslanik je bio protiv. I sad, ako vi to uporedite sa prosto stavom javnosti, a svi znamo kakav je oko nas,
Niko baš nije neki ljubitelj NATO pakta. Bićete, ako ništa drugo, shvatit ćete da to nije nerealan odnos, da je to jedan potpuno neverovatan odnos, da od 250 ljudi samo jedan poslanik u stvari zauzme stav ogromne većine javnosti. A da to prođe ili potpuno neprimećeno u javnosti ili potpuno nekim drugim kolosekom. To je upravo posledica kripto-reality medijske slike u Srbiji, gde je uvek nešto drugo bitno. Uzeću primjer ovaj što ste naveli za NATO vežbu. Tih dana kada je objavljena ta vest, a ona je objavljena NATO vežbom u oktobru, ona je objavljena mislim da je prvo objavljena u Politici, i to ne samo u elektronskoj i u štampanoj izdanju takođe je objavljena. I čak se citira neki general ili već ne znam ko iz vojske naše koji je rekao upravo to neverovatno, da će biti vežba, da oni nisu obavešteni, ali da očekuju da će biti pozvani, što je neverovatno. To kao da u Americi Meksiko pravi vežbe, ne obavesti Pentagon. Potpuno isto. To je jedan od mehanizama funkcionisanja kripto-realitija, vi ste ga pomenuli, to je ta banalizacija stvarnosti. U tome ne učestvuju samo, ajde da kažemo, ljudi koji su nedorasli pozicije na kojima su, već u tome učestvuju i, ajde da kažemo, te neke druga strana za koju javno smatra da su intelektualci, da su, ne znam... Oni su najznačajniji. Naravno, oni su najznačajniji. Vidite, vi imate situaciju da postoji oblik te, ja sam to nazvao satirizacija, kada se vi kao tobože protiv sistema, tako nekih stvari, borite time što će da budete jako pametni, ironični, pa kao satirični, pa kao ne, ajte, pa ovo je komedija, pa ova komedija je prosto, život je prerastao komediju, šta će nam komedija kad imamo život? A suština je o nečem drugom. Suština je da se priča o stvarima koji su nebitni. Nedavno su bili neki izbori ovde, u Srbiji, svi znamo, lokalni izbori u Beogradu i već ne znam u kojim se gradima, i bila je jedna... Upravo u to vreme kad je objavljena ta vest. Bila je jedna akcija koju je, čini mi se, vladajuća koalicija izvela. Oni su tobože išli autobusom po zamišljenoj liniji budućeg metroa. To je onako, kako god da posmatrate, svakako u najmanju ruku duhovito. I sad, nije bilo dovoljno da se ostane na tom nivou, nego su neki od putnika na toj zamišljenoj liniji metroa i kupovali karte virtualne ili stvarne, nije ni bitno, za tu virtualnu liniju koja će biti gotova, ne znamo kada. I slikali se sa tom kartom. Kad skinu rasvetu, najbolje. Da. I sad, samim tim to je, mislim, prosto ne zavređuje komentar. Međutim, upravo ta činjenica je bila odličan povod da se kompletna, tobože protivnici trenutno strukturama na vlasti, usijaju se društvene mreže da pričaju o tome da eto šta oni rade, oni se sprdeju s narodom. Upravo u to vreme bila je objavljena ova vest. I svi su pričali o virtualnom metrou, o tome kako se kupuju karte, pravili su šale, i niko nije komentarisao da je tada objavljeno da će NATO imati vežbe u oktobru. Jedna skandalozna, da. Potpuno... I kada bude došao oktobar ili, ne znam, septembar, pa kada to bude već došlo blizu, reći je, pa ljudi, pa to je bilo objavljeno, to je stara stvar, to je pre 6 meseci bilo. I tako funkcioniše kripto-realitet. Uvek postoji nešto... Znači, mora se ubaci u posmest, jeste, da bi se dalo vreme da radi. Jeste. A objasnite nam šta se postiže... Mm-hmm. Mehanizmima koji su veoma uočljivi, a to je recimo ova rasveta koju sam spomenula, znači jedna kič rasveta koja je postavljena dva meseca pre nove godine, koja još nije skinuta, koja košta građane Srbije velike pare, besmislena fontana na Trgu Slavija koja takođe i predočena je njena cena, potom jelka od nekih 20, koliko li, ne mogu sad tačno se setim, desetine hiljada evra. I sve se to servira ljudima i ljudi, naravno i prirodno, reaguju na način
koji je jedini mogući, a to je neverica i neka treba, zapravo stvara se jedna neka unutrašnja nemoć. Vi vidite da sistem radi apsurdne stvari, znači troši novac, ali on nam time pokazuje, vi se ne računate, vi ste samo narod. Pa, nije nas, to je neverovatno urađeno u Grčkoj, kada je na referendumu se narod izrazio u najvećem procentu protiv mera, takozvane štednje. Da, nama se kaže šta je bilo posle. Oni su rekli, šta glasali ste protiv, pa ne, taj referendum, ne, mi to ne računamo, vi ste samo narod. Pazite, sve ovo što ste naveli je upravo u funkciji ovog što sam malo pre rekao. Znači, ljudi treba pričaju o tim stvarima koje su u stvari, naravno idu iz njihovog džepa, ali su u stvari nevažne. Ali ovo nije nevažno. Ne, nevažno je sa stanovišta sudbine ljudi da se ne bavimo pravim slonom u ovoj prostoriji. Da. E sad, tu postoje dve stvari. A slon je ogromni. Slon je tolikih razmera da mi kada prolazimo po prostoriji kačemo i surlu, kačemo i zadnicu, a pravimo se da nije tu. Da su tu oni staklarski, upravo to. Vidite, vi kada na određene funkcije postavite ljude koji nemaju adekvatno obrazovanje, nemaju dan radnog staža ili nemaju dan radnog staža u oblasti za koju ste postavili, vi namerno pravite situaciju da sve što ili većinu stvari koje takva osoba uradi bude neadekvatna, bude apsurdna, bude smešna i tako dalje. To se radi naprosto, to nije slučajnost, to se radi ciljno i namerno. A drugo je, samo da ako možemo odmah istaknemo te mehanizme koje je veoma važno prepoznati kada su ljudi u pitanju. Da. Znači, šta se sugeriše? Mi imamo situaciju u kojoj je nakon 2000-te dolazilo do promene sistema. Taj sistem komunistički je naravno jedan represivni sistem nesloboda, ali ovo što smo dobili je zapravo povratak u feudalni sistem gde mi postajemo i robovski sistem, gde čak i nadilazi i robovski sistem, oruđa koja govore sa tendencijom da se sve naše pretvori u resurs, da mi postanemo resurs, naravno, za novi svetski poredak, naravno, i u smislu naših organa i u smislu našeg zdravlja. Znači, mi nemamo više pravo na nikakvu odluku. I to je neverovatno kako je ovde urađeno. Da bi se to uradilo, bilo je neophodno slomiti moralnu osovinu na kojoj počiva narod. Znači, zato su bili potrebni ratovi, zato je bilo potrebno nama nakačiti svu istorijsku krivicu, jer je onda kada vi slomite tu moralnu osovinu, umesto da ljudi i dalje misle da je borba za slobodu nešto najpreče, da je borba za zemlju, za svoju porodicu, ono zbog čega čovek i živi na zemlji. Evo vidite, znači, neki od tih glavnih mehanizama da bismo došli u situaciju, odnosno da razmišljamo o nekim drugim stvarima i da upravo zaboravimo šta je bitno i šta je srž jednog života, to su određene manifestacije koje nam se nameću. Znači, jedna od tih je uspostavljanje takozvane ideologije kompromisa, koja bi, kako profesor Lompar kaže, ona predstavlja oblik egzistencijalnog neverstva, odnosno izdavanja samog sebe. Jer čovjek je nešto mnogo više, znači čovjek je celokupno svoje iskustvo. On nije čovjek onoga današnjeg dana, onoga što je sada. Ukoliko vi želite da u bilo kakvoj odluci, bilo kakvom svom postupku predstavljate celokupnog sebe, vi ćete da uđete direktno u sukob sa tom takozvanom, sa ideologijom kompromisa, gde vas teraju da pravite kompromise prosto sa stvarima sa kojim ne možete da pravite kompromise. Na taj način dolazimo do drugog mehanizma koji je takođe formulisan od strane gospodina Lompara, koji se zove kontrolisani relativizam. Šta to znači? To znači kada imate nešto zaista subverzivno, istinski subverzivno, znači ne lažno, ne kripto reality oblika, pristupa se relativizaciji. Ta relativizacija se svodi na
izvrtanje toga čime se bavite, usitnjavanje, menjanje smisla, da bi se došlo do besmišljene teze, one osnovne. Pokažite nam to na nekom primjeru, pazite, ako se dotle ne dođe, onda kažete, pa dobro, čekajte, zašto je to toliko važno? Znači, Recimo Kosovo. Kosovo je odličan primjer, zato što je Kosovo naš glavni primjer. Evo, uzmite na primjer situaciju... Priče, pa mi smo prodali... Ne, vidite. Što je Kosovo uopšte bitno? Ali to govore sa najvišeg vrha. Naravno, vidite. Imali ste situaciju, uzet ćemo sad konkretan primjer. Imamo situaciju Ustavnog suda Srbije. Uzet ću dva primjera vezano za Ustavni sud, čisto da pokažemo kako to funkcioniše na najvišem nivou. Jedna od njih je bilo ispitivanje ustavnosti briselskih sporazuma kao neustavnih, kada je odbačena inicijativa da se ocenjuje ustavnost briselskih sporazuma, jer je Ustavni sud zaključio da se radi o političkom, a ne pravnom pitanju, odnosno odluci. Drugim rečima, Ustavni sud nije tu da se bavi političkim pitanjima i političkim odlukama, nego pravnim normama, te stoga nije želeo da se bavi ispitivanjem ustavnosti. Međutim, šta mi imamo? Mi imamo na Kosovu jednu situaciju gde briselski sporazumi i svi ovi pregovori koje vodimo izazivaju direktne pravne posledice po ljude koji tamo žive. Oni su u sistemu tog takozvanog Kosova, nemaju svoju policiju, tamo moraju da vade lične karte. Prosto, ajde i da kažemo da je to bio politički akt, a ne pravni, taj politički akt izaziva konkretne i direktne pravne posledice, što znači da on pravni, nije politički. S druge strane, pre neki dan na jednoj konferenciji za štampe, predsednik, čini mi se, je u svom obraćanju, kada je bio prisutan neki od američkih zvaničnika ovde, govoreći o takozvanoj toj, kako se zove, Save srpskih opština, ili kako se zove to što treba da se, zajednica srpskih opština, rekao je da albanska strana neće da poštuje međunarodni obavezujući sporazum. Znači, sam predsednik je rekao šta je to, a Ustavni sud je ocenio da to nije pravni akt, nego politički. To je jedan primjer. Drugi primjer je vezan za vakcinaciju. Ustavni sud je odbio da ispita ustavnost ovog zakona kojim se obavezuje ljude da vakcinišu decu. Odnosno, odbio ga je. I sad, ja ću samo pomenuti jedan deo iz obrazloženja, koji je jako bitan jer je on suštinski. Između ostalog, imam ja ovde čak, čini mi se, i kako je to tačno formulisano, da ne bih baš toliko improvizovao, gde oni kažu ovako, mislim, strašno je bitno, to govori o srži, o ovom čemu pričam. Kaže ovako, inicijativa, znači ta koja je podneta, ne sadrži ustavno-pravno utemeljenje razloga osporavanja, već se u njoj poziva, slušajte, na neka neželjena dejstva naznačena na uputstvu jedne od vakcina, pri čemu inicijator prevideo da uputstvo za svaki lek sadrži navode mogućih neželjenih dejstava koji nisu pravilo, već se mogu pojaviti u ograničenom broju slučajeva, najčešće neznatno. Znači, šta ovde imamo? Imamo to da postoji jedna vakcina gde postoji određeno uputstvo koje kaže da ti može da se razboliš od određenih bolesti. Imamo sud koji zna da to uputstvo postoji. Imamo zakon koji te obavezuje da ti primiš tu vakcinu, odnosno da prime tvoje deca tu vakcinu, iako na tom leku stoji da eventualno, potencijalno može da se razboli od tih i tih bolesti. I nakon svega toga mi imamo sud koji kaže da tu nisu ugrožene ljudska prava, odnosno čovjekovo pravo na život. Već, šta kaže? Znači, ponavljam. Kaže, ova neželjena dejstva nisu pravilo, bit će ograničeno broju slučajeva, najčešće neznatno. To znači da Ustavni sud je stao na stanovište da on ne štiti život svih. Zato što... Pravo ljudi da odluče da li će u tom ruskom ruletu učestvovati. Naravno, sad, mi uopšte nije bitno šta znači. Prvo, sud ne može da zna da li je neznatno i šta znači neznatno. Da li neznatno znači
da će se razboleti 100 ljudi, 10 ljudi, jedan čovek, koji je taj ko ima pravo da kaže ok, nama je prihvatljivo da se razboli 10 ljudi, 100 ljudi, jedan, mislim, na osnovu čega? Ali taj sud znači donosi odluku koja se kosi sa zakonskim normama. Ma naravno da se kosi. Najvišeg reda, smisla i... Ma naravno, pazite, ustav kao pravni akt i sama reč... I Nimberškog kodeksa. Naš srpski je jako bogat i divan jezik. Sama reč ustav nam upravo govori šta je taj zakon. On zaustavlja, on je ustav... zaustavlja, štiti manjinu od većine, štiti pojedinca, a Ustavni sud je taj upravo koji treba da štiti upravo neznatnog pojedinca, to što oni kažu o neznatnom broju. Oni su ti koji treba, neće njih da štiti parlamentarna većina, ona može da gleda neki interes opšte i tako dalje. Ustav je tu da štiti prava manjina svakog pojedinačno i ne može Ustavni sud da svoj osnovni zadatak okrene na potpuno drugu, da spinuje, što bi rekli, što je još jedan od mehanizama funkcionisanja kriptorealitija, i da oni, znači, prosto neverovatno, da konstatuju, da kažu da, jeste, na tom leku postoji to upozorenje, ali bez obzira, vi morate da ga koristite. Znači, to je prosto neverovatno. E sad, vi imate, i završili ste i pravni fakultet u Beogradu, i Fakultet dramskih umetnosti, imamo zaista sreću da se bavite ovim fenomenima. Šta to sa stanovišta prava kao sistema i utemeljenja znači? Ova pojava koju imamo u vezi s našim ustavnim sudom, kako ćete je okarakterisati i u koju praksu pravnih sistema smestiti? Znači u istorijskom smislu ili u nekom sada smislu određivanja pravnih mehanizama i delovanja novog svetskog poretka. Pa vidite, mi već dugo vremena od kada važi ova mantra o kojoj isto možemo da pričamo, što je još jedan od načina funkcionisanja crypto reality programa, da jeli Evropa nema alternativu, što je potpuno besmisleno. Imamo situaciju da se naši zakoni, kad bude došlo na red promjena ustava i te predložene promjene, da se sve šalje na odobravanje Venecijanskoj komisiji. Znači, mi nismo suverena zemlja. Mislim, ne samo mi, nije to slučaj Srbije. Mnoge zemlje u svetu su u situaciji kao što smo mi. Znate, da vi imate situaciju da premijer i, ne znam, ne samo premijer, prosto i jedni i drugi, otvoreno pričaju o tome da kao kad dobijemo saglasnost, kad dobijemo mišljenje Venecijanske komisije, pazite, mi smo... Ali mi svoje živote ne želimo da podredimo Venecijanskoj komisiji. Naravno da nismo, o tome se i radi. E, pa tu dolazimo do... Znači, mi imamo svoje prirodno pravo na život i sreću. Jeste, vidite. To je naše prirodno pravo. I neophodno je sad ovde uvesti instituciju prirodnog prava kao mehanizam zaštite od jednog sistema koji operiše kao, slobodno možemo reći, genocidna mašina, jer on to jeste. Njihovih 95% ljudi koje hoće da eliminišu je sadržano i primjenom tih zakona koje su oni ustoličili zarad 1%, 2% globalne elite, eto to nama rade. Vidite, Noam Chomsky je imao, jednu teoriju, odnosno njegov pojam doktrinalnog značenja reči, koji je zaista našao mesto u funkcionisanju ovog kriptorealitija. Naime, šta to znači? To znači da svaka reč, svaki pojam ima najmanje dva značenja. Mislim, na kakve značenje mislim? On se bavio, uzeo kao primer demokratiju, reč demokratija, gde se jedan od tih značenja je ono značenje koje se navodi u, ajde da kažemo, u rečniku i sad šta je demokratija, i postoji drugo doktrinarno značenje te reči, a to je značenje koje određenom pojmu, određenoj reči daje vladajuća elita. I sad, vi imate reč demokratije koja u doktrinarnom značenju znači vladavinu elite koja donosi odluke od važnosti za celo društvo. U takvom postavljenom sistemu može eventualno da se ostavi mogućnost da kroz određena
ne znam, zakonska rešenja da narod odlučuje o određenim alternativama koje im ponudi većina, da na neki način aminuje ili učestvuje, kao u reality programu kvazi učestvuje u svemu tome. Međutim, ukoliko bi se promenio ovaj odnos i sad ta većina se na neki način organizovala i pokazala svoju želju da oni zaista donesu nešto, da oni odluče i poremete taj sistem, što bi bila demokratija u doktrinarnom značenju reči, to će biti kriza demokratije. Odmah će vam se pojaviti, imamo krizu demokratije. Znači, kad se neko pobuni, kad se oseti neka opasnost za strukturu, za vladajući diskurs, odjednom se pojavi termin kriza demokratije. To je doktrinarno značenje reči. Znači, vi kad uzmete, možete bilo koji pojam koji se često upotrebljava u diskursu medijskom, vidjet ćete da ogromna većina takvih reči ima, u stvari upotrebljava se u doktrinarnom značenju. Primera radi. Vi, na primjer, imate reč tolerancija, koja se koristi jako mnogo danas. Međutim, nema tolerancije svako, za neprijatelje. Pa, svako od nas zna šta mu je bitno u životu. Prosto, za neke stvari čovjek ne može da toleriše. I sad, vi imate situaciju da mi, na primjer, imamo u toj takozvanoj državi Kosovo čovjeka na čelu te zemlje koji je ratni zločinac. Odnosno, po stanovištima naše države on jeste, jer je optužen za najteža krivična dela. I sad, vi po toj, jeli, toleranciji i po onoj ideologiji kompromisa koju sam pominjao, vi morate sa takvim čovjekom, morate. Govori vam se da morate sa takvim čovjekom da se nešto dogovarate. To je zvanično. To je zvanično. I sad, kaže, jeste on ratni zločinac, ali mi moramo. Ukoliko bi se vi sad protiv toga pobunili, vi biste bili ekstremista. Pazite, taj čovjek i takvi ko što je on su optuženi za najteža krivična dela. Mislim, to su jezive stvari. A pošto je to nad Srbima, vidite, to nisu baš da. Krivična dela. I sad, ja sam uzeo ekstreman primjer da bi bilo jasno. Ne, nije to nikakav ekstreman. Ekstreman primjer u smislu... To je uobičajen primjer kada sad, je reč o odnosu imate, prema srpskim žrtvama i zločincima. I sad imate masu tako nekih stvari gde ćete vi da kažete, pa dobro, ajde, budi tolerantan. Vi dolazite u onu situaciju koju je profesor Nenad Kecmanović nazvao opasnost navikavanja na nepravdu. Vi se sve pomalo se navikate. Na kraju vi, ukoliko pokažete bilo kakav stepen samosvesti, kritike, vi odmah ispadate netolerantni. To sistem ne podnosi. Ne, postajete netolerantni, postajete, ne znam, ekstremista. Slično je, na primjer, pitanje lažnog aktivizma. Znači, to je jako, jako popularno. Vi imate da se... E, to su sada, izvinjam se, prekidam vas, ali najlažniji aktivizam se odvija pod zelenom maskom, jer sve što se dešava, privikavanje ljudi, prvo pogledajmo termin region, šta ono značava. Znači, to je jedan izuzetno opasan termin koji nam potpuno briše bilo kakvu vezu sa onim što jeste ovaj prostor. Znači, Srbija, Jugoslavija, pa imali smo Balkan koji je smenio helm, to je sve trebalo, sad se to pretvorilo nešto tako bezlično, veoma opasno, kao što je region. Pa pogledajmo upotrebu tog termina, svakodnevnu upotrebu. To je to da vas vode, znači, na tor u okviru njihove podele cele zemaljske kugle. E, taj tor se zove sada region. Sad ćemo mi vas sve u taj tor ugurati. I vi ćete biti, naravno, pod našim zakonima, a ukoliko se pozivate na svoja prava koja jesu zaista ljudska prava, jesu prava na život, vi ste onda ekstremista, i za to su smišljeni, jer niko neće sad baš reći, e pa ne želim ja da budem izložen medicinskoj tiraniji. Ja ne želim svoje dete da izložim medicinskoj tiraniji i ruskom ruletu zvanom hoće li ili neće li dobiti ovu ili onu bolest, a da ne govorimo o tome što se kod nas uopšte ni ne razgovara. Postoji ozbiljna debata u svetu o tome šta se sve dobija prirodnim imunitetom, a šta se gubi ovim imunitetom koji se prenosi, odnosno stvara putem vakcina, a pazite, potom je tu i imunitet uopšte. Naravno, ja ovde pričam isključivo u ovom slučaju o
da ne ulazimo u to da li, šta, kako, koja je cena. Kažem, mi pričamo o cena je uloženje pravima, našeg života da. U zonu biopolitike. Da. Biopolitika je osnova eugeničkog projekta i na koji se realizuje pod parolom globalizacija. Mi moramo i tako dalje, sve nam se servira. Znači, da li je nas neko pitao da li mi želimo ovakav sistem? Ne, neće nas ni pitati, jer ga mi ne želimo. Koga nameće? Oni koji su plaćeni, igrači u tom reality, kripto reality programu. Ali treba... Uzeli su medije, imaju prostor da tamburaju od jutra do sutra, a mi dana, pogledajmo u što se pretvorio život realan u Srbiji. Pogledajmo kako eskalira nasilje. I to zaista se dešava na svakom koraku, vidimo, to jednostavno, i ljudi ne mogu da se razaberu u vidite, svemu tome. Kada sam pričao sad, vratit ću se na ovaj lažni aktivizam koji je jako bitan. E da, to sam samo htjela kaže, znači Agenda 21, Agenda 2030, odvija se osmišljena od strane, dakle, globalnih foruma i proglašena u Ujedinjenim nacijama kao plan za 2021-2030. Godinu. Sve će se to dešavati pod zelenom maskom, kao što će reći, ne, mi ne želimo da profit farmaceutskih korporacija, da, ili svoj profit da uvećemo, time što ćemo mandatorno uvesti proizvode koji su na sumnjiv način, odnosno na kriminalan način dobile licencu. Ne, mi ne želimo, mi želimo da dobro našim ljudima, zdravlje, deci. Vidite, mi ne znači, želimo socijalnim zakonima da kontrolišemo porodicu. Ne, mi štitimo od nasilja. I tako dalje, i tako dalje. I to je kada se osmišljavalo kao plan, generalni plan, planirano da se odvija u znaku borbe za ekologiju. Jeste, pa to je. Znači, aktivizam može da bude naravno veoma bitna, značajna stvar, plemenita. Međutim, lažni aktivizam je kada vi pokušavate da određenom akcijom u stvari držite ljude dalje od glavnih problema. Evo, primjera radi. Znači, vi imate situaciju da se stalno pominje radi lokalno, misli globalno. Kao to je jedna od glavnih mantra Agende 21. I vi sad treba se baviti jeli, svojom sredinom, tako dalje, ali da budete otvoreni za ceo svet. I sad, to naravno, svako ko pomisli, je to vrlo besmisleno. Znate, vi možete da imate super sređen lep park u vašoj kući, odnosno u vašem gradu, u vašem mestu, ali može da bude doneta odluka da se svuda oko vašeg mesta zemlja proda strancima i da se tu zasadi GMO, na primjer. I to neće biti vaša, biti tu prosto. Sad to što će imati lepo urađen park, to neće ništa značiti kad ćete vi imati zagađenu sredinu svuda oko vas. Znači, šta je pojenta? Ja sam tu uzao jednu, to sam pomenuo, da bih opisao plastično o čemu se radi. To vam je kao kada krpite džep na sakovu. Ali u isto vreme, odnosno probušta na džepnu sakovu, u isto vreme vam testerišu glavu. I sad, oni vama govore, ali bolje ti krpi taj džep, pusti ti glavu, to nije bit, prsti su ti u džepu. I sad, vi umjesto da idete da zaustavite tu testeru da vam ne odseče glavu, vi krpite džep jer vam govore iz medija to što vas boli, to je zbog promaje. I sad, šta je tu u stvari poenta? Nije poenta u tome da se vi ne bavite lokalnim stvari, nije poenta u tome da vi ne krpite džep. Point je u tome da vi odite šta je prioritet. Znači, šta je kripto reality vam, on zamagljuje granice. On vam ne dozvoljava da odredite šta je prioritet. Znači, nije problem baviti se lokalnim stvarima, ali je problem baviti se najbitnijim stvarima po život. Znači, vi imate također drugu mantru koja je povezana s ovom. To posle izbora se često ponavlja, za te takozvane neprincipijalne koalicije, što više niko ni ne pominje, gde se kaže na lokalu nema politike, kao ali mi smo samo na lokalu tu kao zajedno, nas ne dodiruje visoka politika. Pazite, ne možete vi, to je ovo što sam rekao, ne možete vi na lokalu biti sa nekim ko će posle na, ne znam, republičkom nivou da donese odluku da nema pojma.
ovo što sam rekao malo pre, da se zemlja proda strancima ili da se dozvoli grmo. Vode prodaju strancima. Da se prodaju vode. Tako, kako da kažem? Naš vode, od toga što ćete vi da mislite globalno. Preda strancima koji mogu potom to da nasipaju tone substancije koje će nas na određeni način kontrolisati. Mislim, sve to... Ali samo bih voljela da nam kažete. Da. Čitav ovaj sistem da bi zadržao bilo kakvu fasadu, koja iskreno govoreći uopšte više nema, car je odavno go, samo ne znam ja kakvi ljudi bez mozga mogu da ne vide šta se dešava. Ali izbori su prevara od ogromne važnosti za funkcionisanje ovog sistema. Jer oni, njima je neophodno da oni dobiju glasove na izborima. U tom smislu sad se priprema jedna izuzetno opasna varijanta da će se na referendumu, jel da, narod izjašnjavati navodno o takvoj sudbinskim pitanjima kao što je Kosovo i Metohija i potom neka druga pitanja od izuzetne važnosti, a da će pritom ceo sistem biti prebačen na centre za brojanje glasova koji će biti potpuno pod kontrolom globalistana. Znači, nikakvi mehanizmi kontrole neće, ti glasova ne bi bili u rukama naroda, niti bi on bilo šta oznao o time kako se sprovodi taj proces. Pa će reći, jel da, eto, svi ste kukali da ima milioni 500.000 ima glasača koji ili su mrtvi ili su iseljeni, se iselili iz zemlje, pa potom imamo i njihove glasače, to su cela ova populacija koji su demografskim inženjeringom doveli, upisali u matične knjige rođenih, mislim na Rome, ogroman procenat ima takve populacije i ove, ne znam da li će uključivati imigrante. Znači, cela stvar je zasnovana na ideji, još uvek se održava ta ideja da vi imate pravo glasa. Šta znače izbori po vama u kriptorealnosti? Ne znači ništa posebno. Vidite, uzet ću... Ne, ali koliki je značaj i zašto im je potrebna ta obmana? Zašto jednostavno ne... Zato što, to je ono što sam rekao na početku, bitno je da ljudi osete da su učestvovali. Prosto. Ali i potrebno im je to? Pa potrebno je, naravno da je potrebno. Evo vidite primjer sad, vezano za izbore. Prvo ću reći primjer američkih izbora. Znači, on je meni baš onako dobar primjer crypto reality programa. Onda ću se vratiti na Srbiju. Vi imate situaciju da su protekli američki izbori imali dva kandidata. Jedan kandidat je bio, znači, republikanac koji je svojevremeno bio učesnik reality programa. Znači, Donald Trump. On je bio kandidat i on se kao učesnik reality programa ponašao u toj kampanji. Znači, zadržao je sve, to on je prosto takav. Sa druge strane, imali ste kandidata Demokratske stranke koji je sve samo nije podoban kandidat u smislu, ajde da kažemo, nekih moralnih odlika. Znači, to je jedna žena koja je prosto dokazala se na svim funkcijama kao neko ko zloupotrebljava moć, zloupotrebljava položaj, osumnjičena za razna krivična dela i tako dalje. I sad, drugim rečima, ona je bila jedini kandidat koji je iz vrha Demokratske stranke koji je mogao da izgubi od Trumpa. I sad, sad se tu postavlja pitanje zašto je Demokratska stranka onda postavila nju? Zašto je pustila u more brod koji je izbušen sa svih strana? I sad, već posle par dana mi znamo zašto i sad vidimo zašto, za taj izbor, tobože, kriva je Rusija. Na te izbore uticali su Rusija i uticao je Assange i Wikileaks. Drugim rečima, Amerika je u opasnosti od Rusije, eto Rusija nam ponametnula predsednik, oni su na izbori. Znači, ne treba voda da utiče na probušeni brod. Ne trebate vi da utičete na vodu da bi pronašla lupu u probušenom brodu. Znači, sama će naći. E, znači, taj primjer američkih izbora nam u stvari govori da je mnogo važnije bilo ono šta se desilo posle. Mi sad imamo jedan otvoren sukob gde ceo zapad Rusiju smatra odgovornim što je na čelu Amerike Trump, što je naravno potpuno smešno.
Sad, kad se vratimo situaciju kod nas, vi imate, to sam pomenuo već, sad ću opet da pomenem, znači, kada imate tu vrstu banalizacije stvarnosti, vi imate jednu vrstu nesvesnog spina, znači spin je nešto kada vam ljudi određeni stvarni događaj drugačije predstavljaju. Nesvesni spin je kad vi to prihvatite i to počnete da širite dalje. U tom kontekstu imate priču koja je vezana za izbore, znači principijalno postavljam. Znači, ako nisi glasao, nemoj da se buniš. Šta se buniš? Ali, iako nisi glasao, ti si odredio i zbog tebe ovi vladaju. Naravno. E, sad vi tu imate dve stvari. Jedna stvar je što postoje ljudi koji prosto misle da izbori ovakvi, na ovakav način, ne samo kod nas, prosto nisu ne fair, nisu prosto da jedna obmana. I sad vi ne... Dakle, predstavljaju obmanu. Obmanu, znači, vi ne možete da nađete svoje kandidate za raznih razloga, što zbog izbornih zakona, što zbog toga što je potrebna ogromna infrastruktura, što zbog ogromnih sredstava, da ne pričamo o medijskom predstavljanju i tako dalje. I prosto vi imate odluku da nećete da glasate. Sad, M vam je onemogućeno da glasate za koga hoćete, na koji način. M, zato što ste možda razočarani zbog nekih ranijih izbora koje ste napravili, prosto neizneverena očekivanja i tako dalje, prosto legitimno je. M vas napadaju sa svih strana, toga, ovi koji su niste, naseli na naravno, farsu da ste, zvanu izbori. Da ste vi krivi i da treba da ćutite. I sad, šta se dešava u čitavoj toj priči? Znači, M niste imali šta da glasate, M ste vi krivi što ste glasali. I sad, imamo se krivi što niste glasali. Što niste glasali. I sad, to je, i onda političar kaže, čekajte, imali ste pravo da birate, što niste? Upravo se dešava nešto drugo, niste imali pravo da birate. Naprimer, vi sad imate situaciju, to isto je način na koji deluje, na koji funkcionuje... Taj spin. Da, spin. Crypto reality. I uopšte, cela ta priča. Imamo, na primer, situaciju, i sad, to će ljudi prihvatiti... Prosto, što bi se reklo na prvu loptu, imate sad ovu situaciju, to je stvar isto jedna neustavna odredba koja je pod maskom tog nekog lažnog aktivizma, lažne borbe za ravnopravnost. Pre izvesnog vremena, ne znam koliko godina je prošlo, donet je taj zakon da svaki treći kandidat na listi poslanika mora bude kandidat manje zastupljenog pola. Sad, ako su to žene, onda žene, ako su muškarci, muškarci. I sad... Pogledajmo tu glupost. To je neustavno. Prosto, ne možete vi političkim partijama koje imaju pravo, znači, svoje političke slobode... Mogu da budu sve muškarci, naravno, mogu da ne, budu sve žene. Naravno, ne možete vi nekom... Šta bih teli? Ne možete vi nekom da date pravo da se... Ne možete da date pravo nekom da se bavi politikom, slobodu političkog delovanja, izjašnjavanja mišljenja, a da mu odredite ko će to mišljenje da mu iznosi. To je prosto nemoguće, znači ne možete. Posebno druga stvar u čitavoj toj priči, to je strahovito opasno i to nas vraća u neko staro vreme, u smislu na drugi način, ali u staro vreme, to je koji se kriterijum ovde iznosi. Ovde se iznosi kriterijum ne roda, pri tome nije sporno, uvodit će se i kriterijum roda, ovde je kriterijum pola. I sad, pazite, zakon koji se sprema, trebao bi taj kriterijum da proširi i na upravljačke funkcije u raznim sferama našeg društva. Znači, jedan od kriterijuma će biti pol, što je potpuno neverovatno. Znači, neće, umjesto da idemo na to, da kriterijum bude, da na određen, i da na taj način dođemo do stvarnog balansa, znači, a balans, što polni, što rodni, kakav god, je taj da na funkcijama svim, na određenim mjestima, budu najbolji. Kogod da su. I to, na taj način se dolazi u stvari do balansa i na taj način se u stvari ostvaruju ljudska prava. Da na određene pozicije dođu najbolji. Ne može kriterijum da biti bude pol. Prosto, znate, i sad, u čitavoj toj priči, moram da citiram, zaista je neverovatno. Pre neki dan, naravno na 8. mart je to bilo, jedna poslanica iz opozicije je rekla neverovatnu stvar. Slušajte, kaže, jako je važno da žene koje su izabrane, ma koliko ih je bilo, predstavljaju žene. Ako one pred svega predstavljaju svoje političke stranke, onda je svejedno imamo li dve žene u skupštini ili 202, ako one neće glasiti za neke stvari koje utiču na stvarni položaj žene. Pazite, jako je važno da izabrane žene, ma koliko ih bude, predstavljaju žene. Ne, jako je važno da izabran poslanik, kogod i kakav god da je,
zastupa one koji su ga izabrali, zastupa svoj izborni program, zastupa ono u šta veruje da je ispravno. Da neko misle treba zastupa narod. Naravno. I njegove interese. Ma naravno, naravno. Znači vi ste izašli na izbore s određenim programom. Kažete ja ću zastupan to i to. Vi treba to da zastupate. Ne treba vi da zastupate svoj pol. Ne treba vi da zastupate nešto što nije vaš ja sad. To je krpljenje džepa, ma, ste naravno, ne, u glavu. To vam je spin. Ali takođe to vam to. Je spin. Gde ćemo mi dođemo u situaciju? Isti sistem se primenjuje. Znači nad narodom se nadvio Damoklov mač novog svetskog poretka. Nad zemljom se nadvio i testerisanje glave je uveliko u toku. Ali mi ćemo se tu baviti, jel da? Odnosima na taj način, jer neke polne, i što je takođe strategija novog svetskog poretka, zavadi pa vlada, i svuda treba uneti taj element. Znači, među polovima, između roditelja i dece. Ma naravno, to je to. Svuda postaviti razdor, nakon što su sve susedne države u nekim ratovima, ili sada kao posljedica, sem oni koji su potpuno pacifikovane i smeštene u taj konglomerat, i tako da se nigde ne može da izvrši neophodno povezivanje ljudi, neophodno za mobilizaciju masa protiv ovog sistema. Vidite, jer sistem ljudi... je, pogledamo kakve su marionetičice i kako su u stvari ljudi bez profesionalnog, bez znanja, bez morala, bez vrednosti u sebi zadobili funkcije. I sada sa tim bi se svako ko, ukoliko smo uspostavili normalni kriterijum, i za čas bi prevazišao te glavni, ljude. Glavni... Oni čak ne verujem i da ne moraju da budu zli. To je banalno zla. Naravno, samo banalno. Rade svoj posao. Naravno, naravno. Ali sistem je jako moćan. Jeste, vidite, glavni potekst, ajde da kažem, ako može tako da se kaže, ili stvarni ovog kriptorealitija je u stvari globalni sukob koji postoji non stop. E sad, molim vas, to me posebno da. Pažnju. Da. Znači imamo kod Orvela, Orvel je jedna od okosnica uspostavljanja novog svetskog poretka. Znači to što je on napisao u 1984. služi kao blueprint, kao obrazac, drugi je Huxleyjev roman Vrli novi svet. E sad, u Orvelovoj 1984. narod se kontroliše pomoću, jel da, velikih ekrana, sve se snima, svi su neprekidno opaženi, znači svi su nadzirani, svaka misao se zna. Potom, ono što je suština, evo tu ćemo prvo i da istaknemo, znači narod se kontroliše na osnovu neprekidnih priča o sukobu, o ratu između tri države. Da. Tu se savezi sklapaju čas jedne velike megadržave sa drugom, pa onda ove druge dve i tako u krug. Ono što hoću još da istaknem, što je izuzetno važno, deca su tako naučena da pripadaju državi i da špioniraju i denunciraju svoje roditelje. Reč majka je zabranjena. Ne, svaka sličnost sa zakonima, normama, pravilima koja se nameću nije slučajna. Ne. E sada nam recite, da li je moguće da mi zaista prisustvujemo inscenaciji globalnih opasnosti, globalnih sukoba? Pa vidite, taj globalni sukob, on traje svuda i samo se po potrebi pojedina žarišta aktiviraju, ugase i tako dalje. Na raznim nivoima. Sad smo pomenuli ovu priču oko tog, kako su oni nazvali, rodnog indeksa. Vidite... Što mislite naziv rodni indeks? Da, ali to je posebno... Takođe orvelijanska. Da, ali posebno je bezvezno, jer vi u rodnom indeksu pričate o zastupljenosti polova. Mislim, to opet dokazuje još nešto što ima veze sa inteligencijom, ali nema veze. Znači, po svim mogućim linijama vi treba da održavate ta potencijalno moguća žarišta. Ovo je taj jedan muško-ženski. Gde bi sutra to mogli da malo podgrejemo, da kažemo sukob, da ga začinimo, pa da se pojavi ta neka konfrontacija. Roditelji, deca, obrazovani, neobrazovani, tako dalje. Sve je to u okviru tog globalnog sukoba. Zašto je to jako bitno? Globalni sukob na ovaj način, kako ste rekli, funkcioniše zato što su svi uključeni.
misle da su na neki način uključeni. Zašto? Zato što kada ste svi uključeni u tu priču, znači u ovom slučaju raspravu oko toga koliko žena, koliko muškaraca, vi teže primetite u stvari da ste obmanuti, da vas obmanjuju. Teže primetite da ste u blatu. Jer kad smo svi u blatu, onda nam to blato toliko ne smeta. I prosto nemate sa čim da uporedite kao da li je to u stvari blato ili nije blato. To je taj mehanizam poricanja koji imamo svi u sebi, da smo mi deo nekakve obmane, da nas je neko prevario, da... To je slično, recimo, odličan je primjer za tamo, za one proteste 90-ih, za 2000-ih i tako dalje. Tu je bilo zaista jako puno pozitivne energije u svim tim protestima, bilo jako puno časnih ljudi i tako dalje. I sad, desilo se šta se desilo, došli su ovi koji su došli 2000-te, kakvi su, znamo se, znamo šta su radili, znamo. I sad postoji jako veliki broj ljudi koji ne želi da prizna da je u najvećem delu bio obmanut, jer će na taj način da obesmisli svojih, ne znam, 10, 15 ili 20 godina neke, ajde da kažem, opozicione, ovakve, onakve borbe. I to je taj mehanizam. Vi ne želite da priznate da se obmanute, a u stvari ste sve vreme tu u tom blatu gurnuti i tako funkcioniše čitav taj sukob. Lakše je manipulisati. Vi onda ne znate... Odnosno, ne znate. Teže vam je da prihvatite da je jedno bilo scenarija, da je drugo bio scenarijo, da je treće bio scenarijo. Prosto, a kada ste sa strane, to vidite. I tako sve to funkcioniše. Vi imate, to je odličan primer, odličnu metaforu za to je smisli, odnosno jednu jako dobru sentencu je rekao Ljubodrag Simonović. To se zove soba krivih ogledala. Znači, sve oko tebe u stvari, to što ti je prezentovano nije tako. Znači, sva ta, ne bi smelo da bude tako, znači sva ta agresija, destrukcija, površnost, taj neki tobože takmičarski duh, ti si loser, ti si winner, šta ja znam, to je sve krivo ogledalo. To nije stvarnost, to ne bi smela da bude ljudska stvarnost. I sad, to je povezano s jednom drugom, sad sam ja to povezao s jednim drugim terminom jako poznatim, to je to globalno, kao svi smo mi sad povezani medijski, sad smo mi ja globalno selo, to je McLuhan još davno rekao. Postoji novi termin, ko je to rekao, nije bitno, to sad više nije globalno selo, to je globalna soba, u smislu chat rooma. Znači, prosto se još više skratio, znači, šta smo mi u stvari, zašto je to bitno? Pređeni su, znači više ne postoje one granice intimnog prostora, privatnog prostora pojedinca. Svaki slobodan, kritičan pojedinac, samokritičan, svestan intelektualac, pojedinac, on treba da ima svoje granice svog intimnog prostora. To više ne postoji u ovom globalnom... Ali ni bukvalno ne postoji. Ne, bukvalno ne postoji. Znači, jer smo pristali, upravo tako. Koliki je uticaj realitija na realnost koja je priznata u zoni kriptorealnosti. Realnost je da nam se sve prisluškuje, da smo stalno nadgledani, a znate kad neprijatelj zna, znači svaku vašu misao. Vidite. Pa to, i ima kompjutere koji mu to poslaje, jel da na osnovu određenih programa filtriraju da bi se došlo do onih ljudi koji će se proglasiti opasni. Naravno, imate... Ali vidite, kako se to objašnjava? To je, vi sad kad pričate o tome, mislim da se koji se to, da li je Obama pričao o tome, nemam pojma, neki od tih državnika, koji je pokušao to da objasni da to u stvari nisu podaci, da to u stvari se ne skuplja, da je to samo softver, da su to meta podaci, da on se u stvari ne bavi pojedinačnim ljudima. Eto, to je jedan od primjera kako to funkcioniše, kakvi meta podaci. Naravno da će, a mi imamo sada i DNK baze podataka, naše matične ćelije mogu da dođu i ko zna šta se u tom domenu sve radi. To mi ne znamo jer ovde nema uopšte više javnosti koja je kritična. Ovde je kritična javnost izbačena. Pa jeste. I zato su svi programi potpuno prostačeni, izuzev zaista... Vidite, vi svuda imate razne te parole. To, znači, to je recimo vrlo blisko Huxleyu. Mislim, blisko je naravno i Orwellu, ali imate, to što smo rekli, misli globalno, radi lokalno, biraj manje zlo, to mi je omiljena mantra. Zamislite, biraj manje zlo.
To je na izborima, neki da, govore zaista, za, pa ne možeš, pa moraš da izabereš ali manje, zašto, ali ne, a i Čomski kaže moramo izabrati manje zlo. Ali pazite, zašto bismo... To je jedna velika zamerka koju se može uputiti naravno, zašto profesoru koju svi bismo, volimo. Zašto bismo birali manje zlo? Pazite, to je jako opasna stvar. Jako je opasno pristati na to, naravno, treba to... glasati za zlo. Onda nemam pojma ovo što... Ne, ali objasnite joj, znači kada vi ne glasate, kažete da. Neću da glasam za zlo. Da. I oni kažu biraj manje zlo. Da. Ali ja neću uopšte da glasam za zlo. Da. Zar nije bolje da se ja ogradim od glasanja za zlo? Ne... Ja ostajem u zoni dobra, ne pristajem na farsu zvanu izbori. Neki mudri ljudi nemojte su... me zamlaćivati neki time. Mudri ljudi su rekli nema zlih puteva ka dobru. Vidite, kako ćete, tako je. Kako ćete vi... Do... Znači, tako je. To zlo, pa makar ono bilo manje, u jednom trenutku će se pokazati kao zlo. Tako je. Tako da, i prosto... prakseološki cilj određuje sredstvo. Znači, ne možete vi doći do dobrog cilja lošim sredstvima. Ne možete. Naravno. Vidite, sad je sredstva reći, moraju biti saobražena cilju. Evo jedan primjer. Znači, mi danas imamo situaciju... Puna su usta, naravno, antifašizma ovog onog. Da, svi pričaju, da, nije, nije sad... ali ja ne spominjam nacizam, vidite, zanimljivo, nego baš vidite, fašizam i sad imali, sad imali situaciju... A fašizam šta je? Samo da svedemo fašizam na njegovu pravu definiciju. To je spoj vlasti, znači političke vlasti sa korporacijama. I šta imamo na delu? Isključivo spoj političkih vlasti, u ovom slučaju globalistana, sa korporacijama, jer ovdje kod nas jesu zaista sve marionetice, njima stignu gotovi zakoni, setovi zakona, oni to samo ispospisuju, niti su oni svoje glave i onda im daju mantre kako će ljude, pa onda odjednom imamo, jel da, neviđene epidemije morbila i neviđene smrtnosti morbila, da se niko neće setiti svoje istorijskoj svesti, prizvati se i videti, svi smo mi preležali te morbile, niko nije umirao od tih morbila. Vidite, čovjek... Nije bila to je bila dečija bolest. Jedan od... Odjednom je to postala pošast. I pogledajmo sledeće, znači, u zemlji u kojoj se toliko umire od raka, to ne postoji uopšte, znači, sistem ispitivanja i sistem preventive kada je u pitanju rak, da se zaista posveti pažnje jednom velikom problemu. Ne, jer se na tome tako lepo zarađuje. Pa budite bolesni, budite što bolesni, ali ako imate morbile, onda je to pošast. To nećemo dozvoliti. Morbili su najveći neprijatelji čovečanstva. Imali smo... A pazite još plus. Znači, u zemlji u kojoj uopšte ne znamo kakva je vakcinisanost, Roma, recimo, tih populacija ili migrantske populacije, i oni se pozivaju na neko ispunjenje neke kvote. Mislim, zaista, ali treba progutati, onda ćemo pričati o tim strašnim smrtima, raspadanjima, umiranjima, po ceo dan i noć. Kako vidite, bismo, a korporacije postoji, svoj profit mehanizam koji u desetostručuju. Koji je poznat mehanizam, jedna strategija medijska koja se zove moralna panika. Ona je uključena u... Koliko se ona uključuje u ove... Potpuno se uključuje, ona je potpuno kompatibilna, što bi se reklo. Pa naravno, ona je kompatibilna. Moralna panika je u stvari strategija gde vi odjednom naglo problematizujete određenu problem, određenu temu. Naravno, to problematizovanje je uvek u okviru dozvoljenog diskursa i nikada ne ide protiv njega, nego reprodukuje određene poruke koje inače sistem reprodukuje. Sad on ima više funkcija. Jedna od njih je da se određena stvar reši na određeni način. Vrlo često je to također diverzija, strategija diverzija, skretanje teme. Jedan od tih također funkcija je da se pronađe najbezbolniji način da se uradi nešto mnogo teže od onog što se priča, odnosno što se prezentuje kroz moralnu paniku. Evo primjera radi. Imali smo jednu situaciju pre par mjeseci, u Francuskoj je bila,
da ne bude da samo pričamo, prosto to je univerzalni problem kriptorijaliti. Imali smo u Francuskoj jednu situaciju da je neko dete od 12 godina, svi ja zaboraviti da li je ubijeno ili je samo silovano, bila neka jeziva stvar je bila. I sad tu se digla javnost i tako dalje. I krenulo između ostalog i taj mehanizam moralne panike, kako, šta, kako sad se boriti protiv takvih stvari, protiv te pedofilije, protiv opretno. I šta je na kraju izašao kao, mislim, kako funkcioniše moralna panika, odnosno u ovom slučaju kriptorijaliti. Na kraju su došli do toga da će biti predložen zakon da se granica, ok, kao bit će kažnjen taj čovjek, već u granicama zakona, nego da se granica sad tog dobrovoljnog seksa, znači dobrovoljnosti za seksualni odnos, sa 14 godina koja je u Francuskoj, spusti na 13. Pazite vi rešenje problema. Znači imali ste... A kako bi se udovoljilo pedofilima? Ne, znači imali ste strahovito, strahovit slučaj, znači silovanja deteta. I vi umjesto da sad, ako želite to na neki drugi način, ne znam koji, pretpostavljam da postoje pametni načini da se taj problem sagleda, da se recimo, preventiva... Recimo, kada pitanju s pedofilije preventiva, i silovanje, mogla bi i smrtna kazna da bude aktivirana. Evo, recimo, možemo se vratiti na to pitanje. Ne, kažem... Na kraju svega vi dođete do situacije da se predlaže da se smanje godine, mislim, što je neverovatno. To je način funkcionalno. Znate, debate o pedofiliji, a na sličan način je normalizovana, znači, jedna stvar kao što je homoseksualizam, on je isto normalizovan i pretvoren u čak poželjnu formu. Ali kada je u pitanju pedofilija, to je potrebno takođe dekriminalizovati. Zašto? Dovoljno je, znači, imamo funkcionisanje unutar sistema je veoma važno razumeti. Sistem, odnosno struktura, po strukturalizmu koji ja smatram da je sasvim se pokazao kao dobar metod za razumevanje kako stvari funkcionišu. Znači, vi imate strukture, strukture se uspostavljaju, sistem se uspostavlja. Ono što nije u skladu sa sistemom koji se uspostavlja, se progresivno eliminiše na ovaj ili onaj način. Ovaj sistem koji se uspostavlja je satanistički, njemu je satanizam ideologija vodeća koja se sve manje krije, znači možemo je videti preko kulture. Zatim, to je transhumanizam, odnosno metode uspostavljanja tog sistema su i transhumanističke. To je sistem koji nastoji da eliminiše 95% ljudi. Kada to pogledate, to je jedan totalitarni projekat koji ima svoje modulacije, rat svih protiv svih, potom, znači, jer solidarnost, ljubav, pomoć, to je ono što čini život ljudski vrednim življenja. I šta su na početku rekli? Da je zemlja prenaseljena. To je Hannah Arendt koja je napisala zaista izvanrednu studiju o totalitarizmu, analizirala i pokazala čim počnete da govorite o previše ljudi na prenaseljenoj zemlji, vi ste način na tragu totalitarnog sistema koji želi šta? I to je ona pokazala. To je potpuno tačno. Znači, tlačenje, tortura, ubijanje direktno, ne. Cilj tog sistema je da zbriše čovečnost kod ljudi. Naravno. I da čoveka svede na sklup uslovnih refleksa. Vidite, vi imate to situaciju, radi ta kriptorealnost. Vi imate u kontekstu onog što sam pomenuo, doktrinu značenja reči, spinovanja, imate, a vezano za ovo što ste pričali, imate jako popularnu sintagmu seksualne radnice, kao koja je postala prihvatljivo obraćanje i u nekim zemljama zapadne Evrope zakonski regulisane. Znači imate javne kuće, imate... Prosto, umjesto da se društvo bori za, ono, za čoveka, da bude istinski humano,
vi u stvari jedan veliki problem uvodite u tržišni lanac. I onda, dolazimo, i onda pričate tržište. I onda pričamo, naravno, i tržište je jako bitna stvar za funkcionisanje kriptorealite. Ono nije primarno, ono je sekundarna stvar. Iako se često i kaže sve je u novcu, da, ali ne primarno. Primarno je ovo što smo rekli, znači skrivanje bitnih stvari, skrivanja, da kažemo, istine. Tržište je i finansijski efekat je tek drugi. Međutim, šta je bitno? Bitno je uvući čoveka u tržište, da bude u, što kažu, tržišnu utakmicu. Da, zato su popularne te sintagme, mantre, kako god, svi imaju svoju cenu, sve je na prodaju i tako dalje. I vi ste resursi. Vi ste ljudski resursi. Naravno, to je sve u istom kontekstu. Prosto život, a koliko je reality život program, nije na prodaju i život nije na tržištu. A pogledajmo koliko je reality program, reality show program pripremio ljude za to. Upravo im je to sugerisano. Ja. Recimo, najslabija karika. Ja. Tu je, igrači igraju kao tim, ali samo jedan odnosi sve. Potom, svi ti takmičarski show programi odvijaju se, jedan sve uzima, ostali su luzeri, uzmi ti pa kukaj sada što si luzer i moći ćeš da kažeš i da malo se ispovediš, jel da, velikom bratu ili hladnoj voditeljki. No. Znači, ne veruj nikom. Društvo je zapravo izgubilo svoje mehanizme pod dejstvom reality show programa. Ja. To je, sve brane su popucale i ljudi su spremni sada da prihvate realnost u kojim se ovi vidljivi igrači predstavljaju kao najuspešniji. Bill Gates, pa to su milijarde, on ima sada svoj svemirski grad. A vi, bedna ljudska stvorenja, vi ste svedeni na životinju zvanu čovek. I mi ćemo vas lepo pariti s kim hoćemo, ako hoćemo, uzimat ćemo vam sve, gulit ćemo vam kožu, prodavati vam bubrege, sve što ima na vama, znači u celini i u delovima, vi ste, jel da, u tržišnoj utakmici. A pogledamo samo jednu stvar. Analizirajući novi svetski poredak i njegove planove, ovaj plan sada će ovaj plan, dakle, za predstojeći period podrazumeva šta? Sve veće uvođenje robota. Roboti su tu spremni za sve funkcije koje obavljamo mi. I ljudi, znači suvišni mehanizam suvišnih ljudi. Roboti to bolje rade od ljudi. Roboti su pouzdani. Kad ovo kažem, ja zapravo citiram učesnike na nedavno održanim konferencijama o robotici u Americi i Britaniji. Oni kažu, ljudi su postali suvišni, suočit ćemo se sa ogromnim viškom radne snage. Pogledajmo sada na festu film, ljubavni film Čovek i robot, našeg reditelja. Ne znam da li ste gledali. Znači, treba senzibilisati, a već imamo šta? Nama se godinama mobilni telefoni našim mladim ljudima prodaju kao vaš životni partner. Vaš životni partner. E, to je ta igra. Yes. Da li, šta vi mislite? Da, kažem. Kao neko ko je veoma obrazovan u nekoliko disciplina koje se tiču zapravo čoveka u raznim smislu tog pojma. Da li će ljudski rod zaista progutati sve udice koje mu se serviraju, jer jasno je, evo, svuda oko nas nisu ljudi zadovoljni. Ljudi vide da se nešto dešava, da je to fantom i matrica, da ima fantomske zlobe. Ali oni su, osjećaju da su potpuno nemoćni pred sistemom koji im nameće, znači, pravo, zakone, nameće im sile represije, to su i vojska i policija, potom pripadnike svih struktura socijalne službe koje postaju veliki neprijatelj porodice. Veliki neprijatelj i opasnost po porodicu. Ko je na obukama, kada ih pripremaju za to, u čemu ih uče?
Taj plan ćemo predstaviti u jednoj od naših emisija. Kako da odvajaju decu od roditelja, šta da, kako da senzibilišu roditelja, to prihvate, kako da se... A vidimo sve te slučajeve otimanja dece, to su potpuno neverovatne, či pod anonimnim prijavama, možemo da vam radimo šta hoćemo i ne možete ništa u sistemu, jer čitav sistem zakona će reći pa to je po zakonu. Pa i Hitler je radio sve po zakonu, molim, svi, evo vi sigurno kao pravnik u istoriji prava ste učili taj period, za sve je postojao zakon, norma koja mene pretvara, jel da, u nekoga čiji ćemo broj, to je moj matični broj, znači staviti na koju listu, kako će funkcionisati bolnice. To je sve vezano za ovo što smo napomenuli na početku, što je glavni, jedan od glavnih mehanizama funkcionisanja, to je to kontrolisani relativizam. Znači, mogućnost da se sve relativizuje od porodice, pojedinca, čoveka, pedofilije, sve. Ratova, znači, silovanja, prostitucije, da. Šta kažu, to su radnice, seksualne radnice. Imate, na primjer, jaku zloupotrebu reči kreativnost, gde, ako uzmem samo na primjeru sporta, vi ste ga pomenuli takođe, vi imate jako, imate sportove koji su strahovito destruktivni i koji su u stvari sami po sebi opasnost, ne da može da se desi opasnost, nego su sami po sebi opasnost. Sad, ako biste vi to gledali s humane strane, tu ne može da se bude kreativan. Kako možete biti kreativni, mislim, možete biti kreativni u takvim stvarima. I šta je sad tu bitno? Često su takvi programi na televiziji i ja volim taj primer. I onda se vrlo često stavi na TV-u kao obaveštenje na kraju, Kajron, ne pokušavajte ovo kod kuće. E sad, to s jedne strane kao zvuči logično da je to stavljeno kao upozorenje, opet s druge strane, normalan čovjek to naravno neće pokušavati kod kuće, ali nije to stavljeno da vi to zaista ne bi pokušali kod kuće. Znači, oni su vama uradili šta? Znači, pustili su vam na TV-u stvarne ljude koje rade neke lude stvari, dali su i medijski prostor, oni su možda radeći te ljude, lude stvari zaradili nešto, jer je to tržište, znači kakvo god, šta god radiš, bitna je pažnja, to može ti donese novac, može da te proslavi. Znači, to su sve poželjni obrasci ponašanja današnjeg sveta. I sad, kad to čovjek gleda, zašto on bi, to je stavljeno upravo da bi ti dao da bi ti dalo ideju da ti probaš nešto još luđe, da bi ti došao na TV, da bi tebi dali prostor, da bi ti postao zvezda, da bi, znači, sve je okrenuto, sve te u stvari, ajde kažemo, parole su u drugačijem kontekstu i vi neznajući stalno ulazite u to, znate, da neko, da na kraju nije napisano nemojte to raditi kod kuće, kome bi palo na pamet to da radi kod kuće. To vam je kao kad imate neki sadržaj pun nekog nasilja, nemam pojma da li je u pitanju, da li su u pitanju ubistva, da li je u pitanju, recimo droga je super primjer, gde imate, nemam, pesme ili spotove gde se ljudi drogiraju na različite načine i onda na kraju samo kaže recite ne drogama. Znate, a pri tome ste gledali 5 minuta obnažene osobe koje tamo skaču, uživaju ovo ono, a sve vreme vam u nekom podtekstu idu parole, ma samo budi opušten, just fun i šta ja znam. Kako da vam kažem, to sve ima svoju funkciju u crypto reality programu na drugačiji način. Znači, to je upravo istavljeno da bi ti probao to kod kuće i sve o tom. Šta je tu bitno? Jako je bitno pitanje kiča. Čitav crypto reality program, znači čitava ta javna sfera koja je okupirana što realitim, što crypto realitim, je u stvari jedna zona kiča. Jer vi kroz kič mnogo lakše vezujete ljude i ljude na bilo koji način. Da li time što ćete ga uvući na taj način da on protestuje protiv kiča, da li na taj način što će on lakše te neke svoje emocije kroz kič da povezuje sa programom koji gleda. I onda, naravno, uz ovu relativizaciju o kojoj smo pričali, vi dođete u situaciju da... Evo, dva primjera. Jedan je umetnički, ajde, uslovno govoreći. Drugi je, ajde da kažemo, stvarni. Znači, nije realit svoje pozorište. Znači, možete, na taj način možete doći u situaciju, kao što ste imali ovaj pozorišnu predstavu od 24 sata Olimp,
Neću ulaziti sad u sadržaj tog, profesor Todorović, jedan od naših najboljih psihoanalitičara, je to lepo objasnio, ali imali ste predstavu koja traje 24 sata. Pazite, ljudsko telo ne može da gleda jednu predstavu 24 sata. I sad, ako ćete vi, kao neko ko voli pozorište i zna šta je pozorište, a pozorište je živa umetnost i neponovljiva umetnost, znači umetnost ovde i sada. Svaka pozorišna predstava je događaj za sebe i nikada nema dve iste pozorište. Svako igranje je za sebe. Znači, ako vi ne možete, a tako je to postavljeno u startu, da odgledate celu pozorišnu predstavu, celu izvedbu, zašto biste gledali bilo šta? Samo da vas nešto, izvinjavam se, što ću upasti, ali sada je to veoma važno. Kada je objašnjavao kako deluje propagandni model, koji je profesor Noam Chomsky uvideo da deluje zajedno sa profesorom Edwardom Hermanom, znači propagandni model, oni su govorili o tome da postoje dve ciljne grupe za propagandu. Jedno čini u Americi oko 20% dobro obrazovanih ljudi koji igraju neku ulogu u kulturnom životu, koji su, imaju i u političkom smislu i životu nekakvu ulogu, medijskom i tako dalje. Znači, to su ljudi koji se školuju po Harvardima, Jelovima i tako dalje i univerzitetima. I druga grupa je 80% ljudi. Za ovih 80% ljudi koji nemaju obrazovanje, znamo kako je obrazovanje u Sjedinjenim Američkim Državama, za njih je predviđeno da oni ne misle i za njih se serviraju svi ovi programi, reality show programi i infotainment, znači beskrajno se sluša nešto, nekakva laka muzika sa vestima od minut i po selektovanim slikama. Ali kažu Chomsky i Herman, glavni cilj propagande je ovih 20%, jer su oni učitelji, oni se nalaze na mestima, oni su osobe od autoriteta, poverenje i tako dalje. E sad, mi smo imali, znači, oprostačenje javnosti preko reality show programa, najstrašnije izvedeno u Srbiji. Ali to je namenjeno za onih 80%. Olimp je namenjen za onih 20%. Naravno, pazite, naravno. Jer onda će ti ljudi, samo im se sugeriše, znači i to je politička korektnost, formatizacija, neverovatno je kako ti ljudi ovde funkcionišu, to uopšte ni trunke logike nema, sve nagrade. Pazite, taj Jan Faber je izbačen iz Grčke, predstava Olimp nije smela da se prikaže tamo. Ceo svet vidi o čemu se radi, ali u Srbiji to dobija... E, to je namenjeno za onih 20% te jadne strukture koja je tako u Srbiji formatizowana da je apatriotska, da prezire sve što je normalno, da obožava opscenost i da će podržati satanizam koji je već i podržan preko kulture. Jer imali smo dve izložbe koje su po svom osnovu bile luciferijanske, promovisale su luciferijanizam, znači satanizam. Imamo otvaranje Muzeja savremene umetnosti koje je sadržalo elemente, jel da, ritualni čin. Sada imamo Olimp 24 i tako dalje. Znači, zaista je to predstava predviđena za onih 20%, odnosno ne verujem da ih je bilo, da ih je ovde 20% koji se sa tim slažu, ali svi 100% onih koji su u javnom prostoru bili pozvani da govore o tome kao najznačajnije. E sad recite mi, molim vas, samo uključite, govorili ste o kiču. Da. Estetika sjaja. Znači, spektakl je nešto šljašteće, nešto što sija. Tu je potreban veliki glamur i sve je potrebno. Šta znači sjaj za čoveka? Pa sjaj čoveka zaslepi, tako da je to... Kao onem uvek, ili insekti na sijalici. Sjaj čoveka zaslepi i uopšte čitav ovaj svet spektakla koji je oko nas je iz tog razloga da ne bismo videli ono, što se kaže,
šumu od drveta. Evo reći ću vam primjer baš vezano za to što ste rekli. Imali smo, rekao sam da ću reći jedan primjer vezan za umetnost, to je ova pozorišna predstava, i reći ću jedan primjer koji je iz stvarnosti i nije u Srbiji. Znači to je primjer, a vratit ću se posle na Srbiju, također ću povezati s ovim. Imamo Francusku. Prethodno, samo da se dođe ono što ste rekli, postoji ta parola i kao ustaljeno mišljenje kod nas da je, to često mi znamo da kažemo kod nas je najgore, ovde je dno dna. I to nam je servirano. Naravno da nam je servirano. Srbije najgora naravno. Zemlja, sad, mi smo najgori naroda, sve je obratno. Vi sad uzmete, na primjer, situaciju Francuske. Vi imate, to je pogrešno čitanje antičke drame. Ja sam to tako nazvao. Znači, imate poznatu, možda najpoznatiju dramu na svetu, Sofoklovog kralja Edipa. Znači, Edip je mladi kraljević koji je sticajem okolnosti preživeo, ne znajući ko je i šta je, vraća se u Tebu, pobedi, odnosno reši zagonetku, pobedi, spase grad Kuge, oženi se kraljicom, ispostavi se njegova majka i tako dalje, i tako dalje. Vi imate situaciju da je na francuskim izborima poslednjim pobedio čovek koji je, znači nevjerovatno, znači Rothschildov bankar, znači bivši Rothschildov bankar, koji, situacija je predstavljena tako da je on mlad, da je čovek koji će da jeli, zastupa čitav narod, iako je bivši Rothschildov bankar, i postoji velika opasnost da će Francuska upasti u ruke fašista i tako dalje, treba pobedi ovu predstavnicu Nacionalnog fronta, da ne kažemo Marine Le Pen, odnosno trebalo je da pobedi, odnosno da spasi Francusku i da spasi Evropu, Kuge, da pobedi tu svingu u obliku Marine Le Pen. I on je to pobedio i tako dalje. E sad, taj čovjek istovremeno i oženjen svojom učiteljicom, znači ženom starijom 30 godina od njega, što nije sporno što je starija 30 godina od njega, koliko je sporno što je ona njemu substitut majke, mislim, prosto učiteljica i nastavnica. Sad vi ovdje imate potpuno preplitanje drame i stvarnosti. Znači, s tim što je u ovom francuskoj stvarnosti, to sve stalo na pola drame. Ne idemo dalje. U kralju Edipu vi imate katarzu. Ovde nemate. Vi ovde imate slavljanje pobednika, slavljanje bivšeg Rothschildovog bankara koji je tobože spasao Francusku, da ne kažemo Tebu, Kuge propasti i ne znam čega. I evo vidimo kako se lepo živi u Francuskoj. Znači, čitava ta priča, eto, kod nas je najgore dno dna i tako da, kod nas jeste teško, ali bilo gde da pogledate, vi vidite funkcionisanje tog kripto realitija na jedan način koji je relativno sličan. Naravno, različiti su ciljevi globalni u pojedinim zemljama na svetu, ali sve to ima svoje. Tako da, sad bih opet to povezao sa jednom drugom, druga stvar koja je između. Znači, imali smo umetnost, imali smo stvarnost i imamo sada nešto između. Mi sada rešavamo, odnosno ne rešavamo, trebalo bi da rešavamo, ali ne rešavamo, znači, najznačajnije pitanje u našoj zemlji, to je pitanje Kosova i Metohije. Znači, bez dileme najznačajnije pitanje ovog društva. I sada, istovremeno, vi imate ovde akciju postavljanja spomenika ubijenom premijeru. Neću ulaziti zaista u opravdanost da li treba, da li ne treba, to je apsolutno nebitno u ovom trenutku. I ovoj priči. Na konkursu za izgradnju spomenika pobedio je predlog koji će spomenik ubijenom premijeru biti takav da će to biti u obliku strelice okrenute prema nebu koja je presečena. Mislim, strelica je jedan od znakova muškog pola, odnosno falusa. I vi imate, pri tome, taj spomenik će da reprodukuje audio snimke pokojnog premijera kada dođu jeli, po izboru onog ko dođe kod spomenika. I znači, u situaciji kada vi gotovo potpuno zanemarujete što kroz izjave
opozicije, što kroz izjave vlasti zanemarujete problem Kosova i Metohije. Baš sam danas pročitao tvit koji je Janković iz opozicije napisao nakon sastanka sa senatorom ili već šta je Mitchell, taj iz Amerike što je bio, gde on rekao kao zajednica srpskih opština, kolektivna prava Srba i eksteritorijalni status manastira kao to je izvodljivo. Kao. Zamislite, to je izvodljivo u trenutku kada u ovom trenutku dve trećine stanovništva zemaljske kugle ne priznaje Kosovo kao zemlju. Mi imamo jedan jako čvrst dokument prošao u Savetu bezbednosti rezolucije 1244. Mi imamo 100.000 ljudi naši koji žive tamo. Znači, nas pritiskaju da mi sami priznamo Kosovo zato što ne mogu bez našeg pristanka. Znači, mi se imamo u našim rukama i vi u takvoj situaciji govorite da naše ambicije treba da budu zajednica srpskih opština, kolektivna prava Srba i eksteritorijalni status. Znači, u toj situaciji vi se maltene odričete svega i umjesto da idemo kao slobodni ljudi i u Prizren i u Gračanicu i bilo gde na Kosovo, na Gazimestan, kod našeg naroda, kod naše rodbine na Kosovu, da obiđemo našu zemlju koja je tamo ostala, a mi ne možemo da se vratimo u ovom trenutku, mi ćemo se okupljati u Beogradu oko spomenika koji će da simbolizuje, odnosno koji po nekom shvatanju simbolističkom predstavlja u stvari falus. Meni je to jako me podsjeća na još jedan element. A da li, kako to vidite? Znači, da li ne samo što nam to rade, da, a to mogu da rade samo zahvaljujući ovim ljudima koji su oni instalirali u toj politici, no, tim marionetama koje, ali da li nas se oni ludo pritom i zabavljaju kada eto mi ćemo vam dati falus, a dobili ste to? Pa sad ja nisam siguran ko se od njih ludo zabavlja, neko se ludo zabavlja, ja sad ne znam ko. Ja ne ulazim uopšte u namere autora, umetnika, prosto... Njih ništa ne zanima, pa ni apeli, ni rezolucije, pazite da vam kažem. Raspoloženje svako naroda. Toga hoće, potrebno nam je da ove garniture potpišu Kosovo. Pa naravno. I onda će ići dalje, jer tu nema kraja. Pa mi sad ne znamo... Nikad je teritorijalni integritet u pitanju. Pa naravno da nema kraja. Nikada su ljudi u pitanju. Jasni su planovi da ovo bude pretvoreno, taj deo koji će ostati kao nekakva Srbija, to odnosno nema u regionu i nema tih granica, jel region, pa onda regije, sve to već napravljeno. Pazite, ja sam... I Šumadijsko-Pomorovska regija treba postane romska država. Znači, za Srbe tu nema mesta, obrni okreni nigde i sve je to jasno i vidimo kako to sprovode. Ja sam to nazvao nešto slično, nazvao sam Srbija do Hercegovačke, odnosno do Sava Male. Ne, kao, ma gde se to zamislio, pa to mora bude... Da vam kažem, to vam je kao... Nema Srbije, to vam je već waterfront. Da, nema ni Beograd na vodi. Vi ako pogledate koliko je prostora u medijima dato, sa jedne i sa druge strane, Hercegovačkoj, tom rušenju, što bi bio kriminalan čin, to nije sporno. Ali koliko je prostora dato tome, a zanemarene razne druge teme, pre svega zanemareno problem, ogroman problem Kosova i Metohije. Znači, kreću tako, jel da, polako, pa mislim, pogledajte kako novinari već govore o tome u medijima, znači sa nacionalnim frekvencijama o Kosovu, kao da ono nije deo Srbije. Pa stalno se priča kao da postoje nekakve dve strane koje tamo nešto treba da razgovaraju. Ma kakve dve strane, nema tu pregovora. Baš sam danas video u centru Beograda, ide Kajron na Trgu Republike, piše, preuzmite besplatnu aplikaciju Evropa za poneti. Saznajte šta ćete sve dobiti ulaskom u Evropsku uniju. I sad,
Dobit ćete propast. Možemo dobiti. Apsolutno, možemo totalno dobiti, ali i ovako to, dobijemo. To je upravo još jedan od mehanizama funkcionalnosti. Ne radi se o tome šta ćemo mi Europa dobiti, nego šta ćemo mi dati za to. Znači, mi ćemo za to dati našu čovečnost. Ma znači, nećemo ni biti znate, u Evropa za poneti, ali njima je važno, znači, da određene kategorije drže u povlašćenom statusu kada je to u pitanju. Naprimjer, jedna od veoma korisnih stvari, to je mogućnost da mladi ljudi spoznaju da zaista budu na tim raznim univerzitetima, da vide kako se radi, to je nešto izuzetno pozitivno. O tome se ništa ne može prigovoriti. Ali da bi se to dobilo, tu se traži duša. Znači, ti mladi ljudi ne smiju ništa da znaju od toga šta će izgubiti. Pazite, vrlo i je... I ne mogu da znaju šta će u globalu izgubiti. Vrlo je bitno... Jer obezdušen, glupavi čovek bez moralnih pravila, njega će svaka mašina nadići. Vrlo je važno razlikovati šta su interesi, a šta su vrednosti. Znači, Zapada, odnosno Evropske unije, naše, svačije pojedinačne. Postoje zaista određene vrednosti u Evropi koje su nesporne. Ali ono što je sporno u čitavoj situaciji, što se interesi Evropske unije i pojedinih zemalja Evropske unije nama tumače kao naše vrednosti. I sad, to je ta pitanje cene ulaznice. Mi naravno nećemo ući u Evropsku uniju ako uđemo. To nije ni bitno. Neće biti nikada, jer ne bi kod nas izmestili ovoliko populaciju koju su odande izbacili. Da, ali je strašno bitno, strašno je bitno ta zamena teza. To nema nikakve šanse, znači mi u Evropsku uniju nećemo ući. Ta zamena teza je jako bitna. Ali i ne treba da uđemo u Evropsku uniju. Naravno da ne treba. Ali ta zamena teza je jako bitna da nam se određi... To je za mladu generaciju, naravno, znači Evropa za poneti. Da nam se određeni interesi evropskih zemalja predstave kao interesi, kao vrednosti Evrope, što je naravno... Profesor na pravnom fakultetu, Obrad Stanojević, je pričao, pokojni nažalost, je pričao odmah posle 2000. godine, znači vođeni su najbolji naši studenti pravnog fakulteta po Evropi kako bi im se prikazale velelepnosti dok se ovde zatvarao i muzej i pitanje je šta je sa našim narodnim muzejem dok se sve pretvaralo u kafiće, u neke besmislice i ogavnosti. Znači vodali su ih po velelepnoj Evropi sagrađeno i novcem, jel da, opljačkanim i to apsolutno krvavim, dok se to sve, jel da, velelepno gradilo, oni su im to pokazivali i te mlade ljude ubeđivali u to šta će vama Kosovo, znači sve vreme su ih indoktrinirali. Pa naravno. Indoktrinirali. I sada kada slušate mlade ljude, dokle ide to, znači indoktrinacija, gubljenje jezika, vi imate situaciju da mladi ljudi sada koriste engleski pričajući na jedan potpuno neprihvatljiv način i nemajući odnos prema našem jeziku. Znači, to se gubi, ali to se vrši u glavi podsvesno i deluje se jako opasnim mehanizmima. Vidite, ja ću sad reći samo još jednu stvar, prosto da zaokružimo nekako ovu priču i objediniću upravo što ste rekli. Postoji jedan naučno-fantastični roman koji je kod nas preveden 80. godina i koji se zove, kod nas je preveden kao Reklamokratija, a u originalu bi recimo bilo Trgovci svemirom. To je naravno svet budućnosti u kome traje prodaja placeva na Veneri. Sad, na toj Veneri niko nije bio sem jednog astronauta koga sad vodaju po televizijama i on promoviše prodaju tih placeva na Veneri. Tim svetom u budućnosti vladaju copywriteri, odnosno stručnjaci za reklamu i oni su u raznim staležima raspoređeni. I sad, šta je, nije sad tu ništa sporno, to je jedan SF zaplet, ali onako potpuno u nekoj tišini sa strane, kroz čitav roman, se provlači da u tom trenutku na zemlji nema vazduha. Odnosno, da ljudi moraju da dišu kroz filtere. I u čitavoj toj pomami i histeriji za kupovinom placeva na Veneri, na kojoj niko nije bio, ispostavi se naravno da nije bio ni taj astronaut i da je to obmana, ljudi zaboravljaju, ne primećuju, neće
da se bune zato što nema vazduha. To je ta situacija. Tako deluje kripto reality. Mi pričamo ovde o spomenicima u obliku ovog ili onog. Mi pričamo ovde o metrovo ovakvom ili onakvom. Mi ovde pričamo o Hercegovačkoj ulici. Mi ovde pričamo o, ne znam, barjaku koji košta toliko i toliko. A u stvari ne pričamo o 100.000 Srba koji... Srba, ne albanskog stanovništva koji živi na Kosovu. Ne, koliko strah... je iseljeno Srba i u ovom trenutku i tamo. Znači, ne pričamo znači, o glavnim problemima. Znači, ne možemo problemima. Da etnička čišćenja proglašavamo zakonomernim. Naravno. Ni u jednom pogledu. Moramo se držati prosto, nekih čvrstih principa. Prosto, sve funkcioniše kroz te, ajde da kažemo, mantre, šta je tu je, treba prihvatiti realnost, ne treba se osvrtati unazad i tako dalje. A realnost je u pravnom smislu da je Kosovo i Metohija srpsko, da ga štiti i brani i rezolucije 1244, da to ne može da se rešava kako padne na pamet belosvetskoj otimačkoj bagri, nego je za to potrebno zaista da ljudi shvate da braneći vrednosti brane svoje pravo na život. A valjda je to cilj svakog i svrha svakog života. Trebalo. Održanje života i očuvanje onoga što je lepo u životu je jedan cilj koji se ne može poreći. Eto, hvala vam puno što ste bili gost naše emisije Inforatnici protiv novog svetskog poretka i nadam se da ćete nam često dolaziti i objašnjavati šta se sada dešava. I da li postoje neki novi mehanizam? Najviše bih voleo da nema nikakvih novih mehanizama i da ne dolazim da pričam o ovakvim stvarima. A onda bi mogli da govorimo i o vašim kratkim filmovima i dugometražnim filmovima, igranim filmovima, dramama i tako dalje. Kamo lepo i drugim radovima koje ste objavili iz oblasti estetike. Hvala vam. Dragi inforatnici, naš današnji gost je Predrag Jakšić. On je završio Pravni fakultet u Beogradu i dramaturgiju na Fakultetu dramskih umetnosti i na doktorskim studijama teorije dramskih umetnosti, medije i kulture na Fakultetu dramskih umetnosti. Hvala vam puno što ste bili gost. Želim vam mnogo odlučnih i čvrsto utemeljenih stavova koji će nam svima omogućiti da prođemo kroz kripto realnost.